U redakciju televizije Kraljevo stiglo saopštenje Gradskog odbora Srpske napredne stranke Kraljevo u kojem se kaže: po ko zna koji put predstavnici opozicije napadaju predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića, njegovu majku, oca, ćerku i oba sina. Stari predsednikov sin Danilo ponovo je meta. Sada se na njega ostrvio nekadašnji samozvani novinar, a u stvari najobičniji Đilasov propagandista Srđan Škoro. To antidržavno lupetalo se zalaže da Danilo ode na Kosovo i Metohiju bez obezbeđenja i tako postane laka meta šiptarskog režima protiv koga se već decenijama njegov otac bori. Pa šta je to nego poziv na ubistvo Danila Vučića? Škoro je u istom intervju emitovanom na televiziji KTV rekao i da Aleksandra i Danila Vučića treba zatvoriti u rudnik i tuširati uranijumom. Ne preostaje nam ništa nego da se zapitamo dokle seže mržnja opozicionih političara prema Aleksandru Vučiću i njegovoj porodici. Da li je vaša isfrustriranost porazima koje trpite od Vučića na svakim izborima razlog da pozivate na ubistvo njega i njegovog starijeg sina? I kada pomislimo da ste dostigli političko dno, uvek se ponovo uverimo da vaš bezobrazluk, prostakluk i mržnja nemaju granice. Zato mi, kraljevački naprednjaci, osuđujemo ovaj bezuman napad na predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića i njegovog starijeg sina. Zahtevamo od nadležnih državnih organa da podhitno reaguju u skladu sa zakonom i privedu pravdi samozvanog novinara Srđana Škora, kaže se u saopštenju Gradskog odbora Srpske napredne stranke Kraljevo.